Kakav dan, opet. Neke meni kamerica moja pala. Pa gde ste ljudi, dobrodošli u novi video. Nećete verovati, opet sam ja u autu, jel da bome, mogo bi u brzinu ubaciti. Tako kao i sad. Dok se vidi idemo da operemo auto, zato što je blatnja, pokupili smo ga od majstora. Ukoliko se neko pitao, pošto sam rekao u prethodnom vlogu da je išao kod majstora, zašto je išao kod majstora? Išao je zato što je ovo Audi. Šalim se. Išao je zato što mu je DPF zablokirao. Tačnije nije zablokirao, nego je došlo do zamora materijala, kako to već ide, jer ja sam... Da vas uputim malo kakva sam ja osoba. Sve što može da se desi i sve što ne bi trebalo da se desi, desi se. E tako i kod mene. Desilo se to da je došlo do zamora materijala, da je prosto taj DPF došao na red da se, ne da se menja, nego da se odradi ta njegova regeneracija, reparacija, kako god, da se sredi i naravno mene je to dočekalo. Nije ni problem, ja sam to rešio naravno, ali eto, bio sam iz auta par dana, tako da i to rešeno na autu. Uglavnom pokupio sam ga, idem da ga operem i onda ću ići na trening, to ćete vidjeti u narednim kadrovima. Ajde, čao! Run down the window, I repeat your name, losing your wisdom, my tears like rain. Run down the window. Ne znam, jel vidite, kane mi na čelo, brate. Oprali smo ga, nadam se da su vam se kadrovi koji ste malo pre videli svideli. Nadam se da su vam se kadrovi koje ste malo pre videli svideli. Ima smisla. Idemo dalje, idemo na trening i definitivno, siva trenerka je brutalna, ali nije za pranje kola, jer sam je svusao. Radimo ramena, ček čas, čuje se ono tiho. Danas radimo ramena, manje sam čupao nego u posljednjem videoklipu jer je free sređen, ali u svakom slučaju radimo ramena i sutra ujutro ćemo ruke. Sutra imamo interesantan dan, završit ćemo ramena i idemo na proslavu firme. Privodimo ovu godinu kraju, još je 2-3 nedelje ostalo i godina naravno super prošla, odlično je prošla, zadovoljni smo, zadovoljna je ekipa oko nas, zadovoljni su radnici, što je najbitnije. Pozitivna je atmosfera, što je isto najbitnije, i ulazimo maltene u novu godinu, onako kako izlazimo iz stare, to je pozitivno, puni elana, puni energije i sa željom da sljedeće godine probijemo ponovo sve rekorde. Ali do tad... Pa narode, mislim da je i bio trenutak da u jednom od videoklipova koje objavljam na YouTube bude jedan segment i ovakvog načina komunikacije, gde ja mislim da ćete vi možda uspeti da shvatite ko sam ja, šta sam ja, čemu težim i ko pokušavam da budem i tako dalje, i mislim da ćete možda mnoge stvari onda razumeti, one koje ja u stvari pokušavam da implementiram i da uvrstim u svoj brand. I mislim da ovaj način komunikacije prolazi i da funkcioniše, i mislim da je neko ko je vlasnik bilo kog biznisa treba da izađe i da iznese svoje mišljenje, svoje viđenje nekih stvari, i mislim da će ga ljudi koji ga prate i koji prate brend ili razvoj brenda razumeti. A da neće naravno to uzeti zlonamerno. Iako oni koji budu uzeli ovo zlonamerno, svi znate šta vam želim. U svakom slučaju, Ognjen je neko ko je ceo život sportista, koji je ceo život u sportu i profesionalno i rekreativno, i dan danas treniram i dan danas se trudim da ostanem u tome i krećemo odavde, neću puno daviti sa tim, ali naš početak i naša priča je tužna priča i jedna onako teška priča, možda nekom boljom prilikom ćemo i tome malo detaljnije da pričamo, ne ja, nego uopšteno ljudi koji su to prošli, a i ja dok sam bio klinac, ali generalno hteo sam da se nadovežem na to neko vreme iz koje se nastavlja na period sporta,
gde sam ja kao klinac morao da razvijem disciplinu i obaveze i stvari koje su bile u tom momentu meni nepojmljive, ali i stvari kojima sam danas izuzetno zahvalan i te određene stvari su me načinile čovekom kakav sam danas. Meni je disciplina ključ, ja tačno znam šta i kad moram da uradim i to je nešto što me vodi i vodi i moj brend, ja se nadam, i to je nešto čemu najviše težim i u budućnosti, da ostanem tako disciplinovan, jer smatram da je sport neka vrsta vojske i neka vrsta perfekcionizma koju moraš prosto da prođeš da bi bio uspešan. I ja i rođeni brat smo izuzetno uspešni bili u tom sportu. Tematika zašto smo mi izašli iz njega je neka druga tema i o tome ćemo pričati možda u nekom od narednih videoklipova, ali je neminovno da smo iz toga izvukli disciplinu, rad i ono što nas je dovelo do ovoga što je danas. Međutim, u mojoj glavi, i sad pričam lično o sebi, najveći problem je moja organizovanost koja vremenom i većinom vremena u stvari trpi. Ja sam neko ko nije organizovana osoba zato što sam preopterećen određenim informacijama u glavi, određenim stvarima u glavi, težim da u datom momentu postignem puno stvari, puno misli mi se mota u glavi kad pogledam neke određene stvari, puno vizija imam za ovaj brend i za razvoj brenda i Ogistra i Basica i u datom momentu se dešava da se te misli prosto pomešaju u glavi. Ja sam neko ko je otvoreno i pričam o tome, imao i anksiozne napade i panične napade i sve se to dešavalo zbog upravo tih stvari, zbog moje opterećenosti sa poslom, sa informacijama, sa planiranjem u budućnosti. Ja sam neko ko voli da planira dosta unapred i prosto došao sam u period i moment svog postojanja kad te stvari ne mogu samostalno da radim, već moram da delegiram određenim ljudima, određenoj ekipi, određenom timu koji će uspeti te stvari za mene da, ne mogu reći rešava i sprovodi u delu jer nisam neki taj tip osobe, ali koji će mi pomoći da to možda posložim onako kako treba. Iskreno i najiskrenije mislim da se to dosta odrazilo na brendu poslednjih 6 meseci. Kad kažem to, mislim na tu neorganizovanost. Dosta stvari koje su se desile vezano za Basic su se desile iz moje glave i negde iz te perspektive veoma često se desi da neke stvari koje planiramo, mogli smo da uradimo i ovo, ajde ubaci još i ovo, ja sam negde i svestan da je to možda način funkcionisanja nekoga, nekih brendova, nekih poslovanja, nekih biznisa, ali u tom haosu jedan ozbiljan brend kakav je Basic ne sme te stvari sebi da dopusti. Ovaj razgovor nije da bi se ja vama žalio, već prosto da bi se ja vama otvorio, jer u svoj toj, ajmo reći, tom miksu što se meni dešava u glavi, ja sam osoba koja upravo radi i ovo sad. Ja se trudim da snimam sa kamerom, trudim se da se otvorim na kameri, trudim se da snimam za YouTube, da vas uvedem, da vas uputim u pozitivno poslovanje kompletnog brenda, kompletne firme. Želim da vam sve stavim da je transparentno, da ne mislite da ovo vodi neka X osoba ili da nešto krijemo ili da nešto pokušavamo da umuljamo ili tako dalje. Znači, prosto želim da sve bude transparentno i ovde ću da budem najiskreniji. Možda sam u nekih poslednjih par videoklipova, čak sam i sam to primetio, iako sam išao onom nekom logikom i kao samo objavim, mislim da je bitno samo da si redovan, da je tu da si konstantan i tako dalje. Međutim, to nije slučaj, apsolutno. Mislim da bih ja kao osoba trebao da se baziram na kvalitetu snimaka i da pazim ono što snimam, u smislu da taj video koji objavim bude zaista dobar video, zaista gledan video, da se potrudim oko njega, iako ja to tako nisam gledao. Tačnije, nije da nisam gledao, ja sam to tako gledao i naravno da težim da mi svaki video bude bolji od prethodnog, čak sam to i rekao u prethodnih par videoklipova, međutim, ja kao ja nisam bio zadovoljan sa svojim klipovima, tačnije nisam još uvek zadovoljan sa svojim klipovima koje plasiram na YouTube, zato što znam da mogu daleko bolje, da mogu daleko više, da mogu daleko kvalitetnije da snimim i to je nešto što se odražava takođe na brend, jer ja u svemu ovome, sad se nastavljam na onu priču sam rekao malo pre, ja u svojoj priči pokušavam da izgradim i svoj lični brend i pokušavam vas da uputim, da vi upoznate mene kao vlasnika, moje roditelje kao vlasnike, mog brata kao vlasnika i želim da vas uputim u sve to prosto. I kad u svoju glavu ubacim brdo tih stvari koje moram da uradim, gde ja sam sebe snimam, sam moram da editujem, sam moram da planiram, angažovao sam ekipu koja mi vodi PR, njih opteretim sa nekim određenim stvarima koje moraju da se završe. Aktivirali smo Hrvatsku, otvorili smo tržište u Evropu, sarađujemo sa Bosnom i Crnom Gorom, Makedonijom, brend se širi. To su sve neki momenti i stvari gde prosto vi kao neko ko vodi taj brend i u globalu tim ljudi koji vodi taj brend
mora da bude kompletno transparentan i svestan da to mora da se delegira. Meni je to problem, ja to nikad nisam radio, nisam imao od koga to da naučim, moji to nisu imali od koga da nauče, moji su sve što danas imamo i sve što danas možemo, imamo zahvaljujući njima i oni su to maltene učili iz ničega i negde sam im maksimalno zahvalan jer ja tako učim, ja gledam kako oni funkcionišu, šta oni rade, koje su njihove greške, pokušavam ja te greške da ne uradim, pokušavam da nađem zašto su te greške napravljene i da li ja mogu da ih izbegnem, na koji način mogu da unapredim to nešto. U svemu ovome, s obzirom da sam prošle godine negde u ovo vreme snimio prvi video koji sam rekao da će da ide na YouTube, a taj video je bio, ako se sjećate, onaj video gde sam pričao kako smo napredovali, koliko je brend narastao, koliko brend planira da raste i tako dalje. I checkpointe koje sam tad u svojoj glavi zacrtao za Basic i tekako su se ostvarili čak i preko onoga što sam ja hteo. Mnoge ciljeve koje sam tad zacrtao tog dana, zato što je to jedan onako od bitnih dana možda i u mom životu bio, jer to je bio jedan od onih dana tih čuvenih napada i tih gluposti i ko je to imao razumeće o čemu se radi i o čemu pričam, ali u tom momentu sam ja uzeo papir i olovku kao što se kaže učenik neki i napisao sam nekih svojih 10 ciljeva za 2025. godinu i mogu reći da sam dobar deo tih ciljeva izuzetno postigao i uspeo. I ne moraju to budu ciljevi neki, da vozim dobar auto ili ne znam, ne, to su bili neki ciljevi na mom radu, na mom zalaganju, na mom učestvovanju, bilo čemu i te sam ciljeve sve pogodio. Razlog ovog videoklipa je taj što ovim videoklipom želim da označim kraj jednog perioda na YouTube-u za Ognjena kakav je bio do sad i generalno društvenim mrežama, jer u mojoj glavi ja moram da uradim nešto što nije meni prirodno i što mi nije adekvatno normalno i mislim da od narednog videoklipa ide ovog Istra Super Saiyan 2, odnosno Ognjen Super Saiyan 2, gde ja, u stvari ko je gledao Goku zna o čemu se radi, ali gde ću ja sve svoje videoklipove da upgradeujem, gde ću se trudim sve maksimalno da podignem na jedan novi nivo, gde ću se truditi maksimalno da unapredim ovo što radim, pogotovo ovo snimanje, jer ja uživam u ovome, ali ne uživam kad se ne potrudim oko toga i mislim da ću to uspeti da uradim. Ovo je jedan javni cilj koji ne smijem da izdam i zato ga i snimam i zato sam ovo sad napravio i zato hoću ovo da objavim i da bude javno i da stoji javno i da ne radim ja ni zbog koga drugog, ovo da se razumemo odmah, ni zbog vas, ni zbog bilo koga, ali ovo radim zbog sebe, jer ako ne ispunim taj cilj i taj zadatak, znači da sam izneverio samog sebe i to sigurno neću uraditi jer to nikad nisam ni uradio. Tako da, kogod je došao do ovde, hvala vam na tome, nadam se da vam nisam dosadio, nadam se da sam vam onako lepo izdeklamovao ko sam, šta sam i čemu težim. Mnogo ciljeva za Basic imam također, mislim da će ti ciljevi biti veoma, verujte mi, interesantni u 2026. godini, a u svakom slučaju vi ćete biti tu da to ispratite, nadam se. Hvala vam što ste gledali, hvala vam što pratite i dalje. Upalite like dugme, upalite subscribe dugme, nema da vam bude teško i pišite mi komentarima vaše mišljenje na ovu temu. Hvala još jednom i živi bili. Ovo je inače Basic, novi ukus proteina, pa vi sad probajte pokojiti koji je ovo ukus. Ajde, čao!